Treći. Znate, on se vrada 100 godina stari, a ljubimka je neka zaista. Pogledam kako da izvrnemo ovo mesto što se izviđalo da se... Ma ne može vidite, odveti neko par. Pravo kaže. Ima onako će mu treti od petka do subota. Pa te, nego znaš šta, neka on nama živi, zdrav pa neka on teka. Iju, ne da teka, nego dere kao ukljavni spod. I kupu, i prekraje, i nikad na njemu ništa čitao ni pa 4 sata. Eto, nije. Dok platiš kiriju, odbiš poledu, kupiš drva, sve kod jednom vidiš, ostanu ti čiste šape. Teško je da nas oplati žive, ali onaj moj ne ume. Ne ume pa to ti. Ne bavi se on svojom kućom, ne gleda svoju kuću i sebe, nego sve neku politiku. Ne se zaneo za neku politiku. Pa ono, i drugi su se zaneli, brate mili, ali nekako gledaju sebe. Te neke sednice, te neke procene, te neke komisije, a se snađu ljudi. Ali ovaj moj ne ume. Što je bezobrazan, pa čovjek mora 5 puta da je mora. Anka! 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 A šta je sam tako? To su zalimani. Vada je ko što treba kad je čovjek već plaći. Izvoli.
Dok ja treba da čekam za tu kafu. Pa nisam sedela na divanu, gospođo. Imala sam posla. Eto vidim. Eto vidim. Tu treba da zabim ove makade i da je račim glavu. Ali sad moram da trčim. Nisam je plaćala 3 mjeseca pa moram da trčim. Kako ti je danas mlađa, draga moja? Pa znaš teka, to sam te izvala da te umolim, znaš, da nam pozajmiš na zajedno jedno 200 dinara. Jusiko. Ushod meni. Pa ono što imaš na knjižice. To neću ni da diram. To sam jedva sakupila da mi se nađe za ne dajte. Ako je samo za 3 mjeseca, ni dana mi poverite. Sve, pa ti se opet ukao. Nisam. Jeste. I juče mi ti kao, pogledaj ga se. Pogledaj ga, molim te, kakav je kumao da je za metala pa. Ajde, druga stvari. Nisam jedan stavim to radio. Kako nisam još gleda da se mi nije tukao? Nisam, nego tako radi. Pravili su demonstraciji. Kakve demonstracije su mi ti? Ti vlade, još da ti imaš protiv vlade pobogu cirko. Evo ja nisam, sam ja i to stala! Još da ti imaš da se metam u vladu. Nisam ja, cijel pet. Evo ja sam to kurac radio. A vlada je morala da da ostavku ili jedan radnik ubijeni, to je isto suradnje. Kako da vam neki da pozine novce? A budim se onda noći da sad da se opet jedan. Pusti se da se misliš da je da gleda nego neki cinterone tamo, što da si čubi. Spasi se. Eto ti sad izađi na kraj kad ti dođeš svaki dan ovako poštenje. Žena neće da nas vidi, neće. Ma nije da neće, nije bilo kod kuće, nego. Šta nije bila kod kuće? Šta nije bila kod kuće? Bila je. Devojka su unutra 10 minuta domunčala, pa tek onda izlazi da kaže kako gospođa Petrovićka nije kod kuće. Pa sam ja tome kriva, pitala sam je prema puno drage i ona lepo kaže, neka mi dođe gospodin Ziki na tebe, kako da mi ne dođe, nisam je videla od kako se udala. Da nisam je videla kako se udala. A ovamo nam zatvara vrata ispred nosa. Ma, dete, ne ide to tako kao što ti misliš, mora ti 5-6 puta ići na jedan isti prat. Ali vidim da su napravili neke demonstracije, pa možda su ministri zbog toga zbunili. Pa ako su ministri zbunjeni, ne vidim da ministarke treba da budu zbunjene. Nemoj tako zeti, znaš, pričao mi gospodnata kaže, kriza, a moj muž ministar, mrtav, gladan, ubio ga Bog kao i da nije kriza. A ja i vazna, toliko sam se kaže zbunila i sve obučem onu čarapu, kaže žena na opatke. Veli žena, više ti volim preležati jedno od zapalenja puta, nego ministar. Ja, babu, Izvoli. gospodin nije kod kuće, Ne, a nije ni u kancelariji. ne. A vi ste činovnik? Da, ja sam pisao kod gospodina Popovića. Hteo sam da mu javim da je kabinet dao ostavku. Znate, ja sam prvi to hteo da mu javim. Je li to izdesto? Izdeсно. A bit će da gospodin dozna čim prije dolazi u kuću. Čite, a nije nikako dolazi. U stvari on je dolazio, ali odmah mi otišao čim je čuo da je vlada ostavku. To znači da on sam? Da, ide. Ali ja sam hteo prvi da mu javim. Znate, Dijete, a šta sad se misli? možda ne znaju, ali ja znam da su naši pozvani da sastaju vaš. Da, gospodin Stevanović je odvrćao u dvor. A vi, naše računate je... Da, nego ja bih sad da idem na terazi, čim nešto hoću, odmah ću joj javiti. A vi znate moje ime. Terapica iz administrativnog odeljenja. Nećete zaboraviti, ne? Terapica. Ama čemu se vi to tako slatko radujete? Mogu da jasno? Kako se mu rako? Ama čemu se vi to tako slatko radujete? Pa kako se mu, mesto da se i ti radi, da ti opisuš čemu se radi. Pa čemu da? Naši, jesi li čuo naši? Šta Što ti naši? to kaže naši? Koji čovjek? Pjera pisar i sam ništa ti može. Za njega su svi naši koji obrazuju kabinet. To nisam Ali svima se tako. vama i sad išao u dvor, što me kaže? Pa? Pa to, može tamo veštija, može i on. Šta se pravi blesa? Pa si ima, brat. To da će načelnik ministarstva, šta bi moglo više? A državni savjetnik, a upravi Monopola, a ovaj predsjednik opštine,
poslao me gospodin da mi dade njegov cilinder. Cilinder? Jeste. Ja vam rekao, gospodin je opođe. Da li mi gospodin, rekao te gospodin? Eno ga u ministarstvu. Jeste, ja vam rekao, gospodin, zašto će? Može svašta neće kazati, mogu da čekati u cilinder. Unila sam se, brate, mili, nije bio ovaj. I baš sam gospodin rekao da njemu treba. Rako! Rako! Staro! Da me zove! Staro! Gdje je gospodin Sredin? Staro, znam ti gdje hoće cilinder? Ne znam. Kako ne ti gdje hoće cilinder? Pa, daj razlike! Pa ne znaš ste se zbudili, tražite cilinder! Gospodin bio raspoložen da se traže. Nije. Nije da je bio ljud kad je traže cilinder. Nije bio ni ljud. A nije bio ni ljud. Mama, nije ga nema. Mama, kako da ga nema? Ma tako ti je to kad čovjeku jednom u godini treba cilinder? Možete kod mame. Da, znam, bio je normalno, da je ovaj skinuo da se igra. Sam uzeo kuću da ostaje Valakona, ti ide sam od tamo. A gdje? Pa gdje si Ajde, dođe ono pojasniti taj cilinder, ajde se kuriti, molim. Ajde, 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 klaska lutrije, i onda ću ja to da sve... Jeste, jeste, jeste. Da, otac, ministar. Ja sam majka ovako pitao, da otak biti radi jedan zakon klaska lutrije, da mi to bude kao miras, ja ću da otplatim dugove i poslije da mi izradi jednu priklas. Kako ti to? Posla slovo. Pa ministar. A pitali se još ko ovdje? Pa dobro, pitaju se drugi ministri, ali meni će otac biti. A ja? A tako vi? Ako sam, brate, ministar. Ako niste ministar, ja sam ministarka! Joj, Bože, ko se ne mogu da verujem svojim ušima. Ministarka! Je, stara dete, ajde kaži ti meni da čujem kako to zvuči. Gospođa ministarka. Jo, šta ti, ajde, Čedo, molim te, Čedo, ajde ti kaži da čujem kako to zvuči kad mi Zef kaže. A šta da kažem? Pa to kako se sve da me zove, gospođa ministarka. A kako bi bilo da vi prvo meni kažete, gospodin ministro Zete, da ja čujem kako to zvuči? Pa pre svega, Zef to nije ništa. A u osnovu, to tebi i ne ništa. A vama kao prilici, ja. Zato. Da, kao to se Pa da ti mi je od sese jezik, paragraf 70. Pa vi kao ministar, koji paragraf? 76. Ajde, još. Ako nisam ministar, onda sam ministarka. Ali majka, to je mnogo važnije nego ministar. Ma šta mi kažeš? Majka, ne liče ministar toj familije, nemojte se svađati. Pa htjela se ponaša kao... Pa da povedali, da ti je rađen, da ti u ministarskoj zvanu. Daj nu! Časta, ko sto ministri? Zvali smo. Kažu mi, dete, mene su odmah nazvali ministarsko pravo. Kažem ti ja se dete. I razred i već i učitelj. Pa učitelj i razred biti prenesen u mukaš. Joj, mama, stvarno se tata postao ministar. A što? Otak kad me tata isključuje, ja samo skupim demonstracije. Pa kad se naterem, to je vlada! Nisam mi rekao, evo ga ide otac. Ide! Nešto zamislite, otišao kao ovaj razumaj, a vratio se kao ministar. Unio su Marena, mama, pusti na vas! Majka mi, ja bih se... Ministre, moj!
gospođa ministarka nije momentalno kod kuće. Kako? E pa ja ne znam kada ona prima, a mislim da prima svaki dan. A zvalo vas će? A, onda je u redu, samo moment. A s kim imam čast? Da. Da, u redu, samo moment da zapišem. Da. A kako vi to mislite da učinite? Pa, evo, što se tiče priča, tu imate šta da vežbate. Što se tiče pušenja, i tu imate šta da vežbate. A što se tiče ljubavnika, tu nemate šta da vežbate. Kako nema šta da vežbate? Pa da igramo onaj pris, pa da nema šta da vežbate. Vi to ne, kao da nešto loše mislite o meni. Najbolje bi vidjeli gospođu kako je to nisam sve da izvedem. Ako odmah pređemo na stvari. I na koje stvari? Sprit možemo sutra početi da učimo. Što se tiče pušenja, a što se tiče ljubavnika... I tu se mogu početi. I tu se znači mogu početi. Vi to meni nešto mnogo ulijete, pa posle ćete reći kako sam ja nepoštena žena. Pardon. Ja ne prelazim granicu savjeta koje sam dužan dati vam. Ako tim savjetima ima nešto neugodno za vas, ja sam uvijek gotov da reteriram. Pa čekajte, molim vas, vidim ja da to sve mora da bude, nije da ne vidim. Ali mi tu tako rano tek pod jednom baciti ovdje pod nogu. Kako god želite, madam, ja vam stojim na raspolaganju. Imaš neki nakit na imaš nakit na levo. A? To će ministarski to ne je siromaš, nemaš budete u Bugarski. Dame moje. Majne dame? Budite hrabre. Kako ti to primite u žensku garderobu? Mama. Mama, ne želi cigaretu, mama izvoli. Sigurno. Kako ti to ne Nimi moj. Gdje se dali u pojas? Tamo je. Ne tu se u pojas. Ja irati maš. Ti misliš da radiš? Pušim. Ja ne ja. Ej, Pa sam nervozan. čekaj. Tu ti je devojka, nema problema, čekaj. Tu je mi devojka. Aj probam. Tu, aj. Pa čije je ovo? Čije je ovo? Daj, Dame, treba pomoći, dame. Ne treba. Pa nemoj ti, on će to da odredi. Stavi na glavu bi trebala. Evo što ti je kosa bela. Tebe sam najviše volala, tebe familije. Ovo mi se sviđa da će biti. Ali ovo
Ovo je nešto istimalo da nam Ali ne Kad igra matematika, onda ne kaže se Nogović. Moći na svoje mjesta. O Bože pomoj, daj mi tamo. Super ti je. I ovo tamo ovako da knjiži, uzim malo se ovako malo uzim. Kako ti gledam? Kako izgleda? Fantastično. Sjajno, majke. Za mene, nemoj za mene. Možda čerka još se slatka? Slatka, važi. Što ti čerka lepa? Dobar dan. Slatka, možda čerke? Ti našla rukavice? Da, gore su ti rukavice, ajmo. Odi vamo. Tišina na svoje Nema više priča, počinjemo. Za scenu pere Anka. Zvrno je Kovasa. Spremi se Čeda. Odi. Voli deski, tetka voli decu. Htio da je zamolim, mene zaboraviti. Vi znate moje ime? Pa da, gospodin Pera. Pera i tako. Dobar dan. Dobar dan. Zvali ste me uveče? Jeste znaš imam da sluči to jedan važan posao u ime Živka. Živka, spremi se, imaš 2,5 minuta. Gospođe ministar, Živka, 2,5 minuta. Sad sam igrao kao ujak. Ja sam i ujak. da, jeste uvijek. Šta je to toliko važno ujak što bi imali u ime vaše sestričine na razgovoru? Pa sad, kako da ti kažem, znaš, je li ti si ovako pametan dečko, je li, pa ti ćeš to shvatiti, je li, razumećeš, evo. Ma šta ja mogu raditi? Pa ja mislim, on je valjda pametan čovjek, valjda se razumeti. Mislim, valjda se odgovoriti da se sve države zarade zbog onog jednog noća. A to što mu je ostalo oca, pa recite mu da to u našem jeziku nije ništa strašno, no to je kao kad bi se na engleskom rekao, dobar dan. Jeste, i uostalom recite mu da je to naš narodni napisne da nego jedan drugi. Jeste, pa tako. Ajde, molim vas, pa slušajte mi to je to sve. Kako? Pa šta? Pa dobro, ne sam budili šta je pa, da nam vi molim vas to preslušite. Baš mi hvala. Dobit ću. Gospođo, onaj hoće opet da ide. Ma ko? Paranta. Ti ju nade ću mu im prebjeti. On misli da ne bude palo na tome samo. Čekaj, samo duga jaka. Čekaj, samo da ga ja ova. Isprica? Pa i što je? Kako ste vi tako to oterali? To je Anka zbog vas. Zbog mene? To inače moje novo svečano delo. Pa to mi je milo.
meni. I tako uputili da ćete moj sobu? Da, ovako upućen, doći ću u vašu sobu. A još danas može biti? Da, još danas. A još sad? Da, još sad, Anka. Ali ćete me prethodno najaviti gospođi ministarki. Daćete joj moju vizit kartu. Izvolite. Nastojite da me što pre primi, a ja ću biti u sobu. Lepo. A posle? Profesor Stanka dogovoriti. Doviđenja se. Šta se radi? Ja vas molim da mi izvinete što sam uzeo slobodu uznemiriti vas. Izvolite govoriti. Vidite, gospođo, ja sam došao jednim delikatnim zadatkom, pa bih vas molio da me pažljivo saslušate. Molim? Vidite, gospođo, život je dosta komplicirana pojava. Priroda je sazdala biće, ali nije utvrdila njihov međusobni odnose. Je dozvolilo da se oni samosvojno pod ovakvim ili onakim okolnostima Jeste li vi došli da mi držite predavanje ili ste došli da mi nešto kažete? Ja vas molim da mi izvinete, ali ovaj uvod je bio neophodan prije na što pređem na samu stvar. Onda molim vas pređite na tu samu stvar. Vidite, gospođo, ja imam jednog mladog prijatelja, čoveka od budućnosti. I on je rešio da se ženi, pa mi je poverio da mu ja budem provodačije. Evo dobi, ja ću da se sklonem u Hrvatskoj. Dobro. Dobi, da moj da idem moj. Izvolite, molim vas, primite vas naša Živka. Izvolite. A ti mene Živka zove? Ajde. Ja sam moja. Pa izvolite, familijo, izvolite, sedite, molim vas. Izvinite, oprostite što vas ja tako đuhure primam, znate. Ali tako biće dana i biće zdrada, pa ste vi opet meni došli. Jeste, ste stavka? Pa dobro. Ajde, dede, znam se šta se lutali. Nisam te zaboravila. A ti, Dašo? Ju, Slavka moja, da mi oprostiš, otkad ja govorim moja Kristini. Hajdemo do Živke. Pa red je da joj i mi čestitam. Pa hoće, ako nećemo mi pa mi koji smo ti rođeni. Jeste da se ogovarala moju Kristinu pre godinu dana, ali to sve nema veze. Živka, ja sam ovdje došla kod tebe. Kako si ti? Zašto? Ti dobro, kako si? Tebe nešto ne viđam. Čudnova. A baš da mi ne kažu da te mnogo viđam. Ne može čovjek svet ugoditi. Ako se zavučem u kuću, olajavaju. Svet olajavaju. Pa bar kad bi samo svet olajavao, pa da čovjek ne mali. Ali familija. Hoće ako neće familija. Pa niko nikog ne olajava ako nema zašto, Zojo. Pa je, što kažete kad zašto? Eto, da bi tvoju kuću olajavali da nisu imali zašto. Pa olajavali su kao što si ti, Zojo. Kakva sam zašto? Tek nisam položila maturu. Pa da ne možete ni 5 minuta da razgovarate ko ministarska familija. Jeste, bačem ja tebi, brate. A kako vi pišete pasto? Pa, pravo da ti kažem, nekako malo, nego veli, ako mi sad malo smadete u Kikina vlasti, ili ćeš svoje podržati. Pa, hoće ako ona neće. A kako ti mi jasno? Ne znam ti kažem, Živka. Dobro, ja računam. Ako ću da ne pomogu. Znate kako smo srećio, recimo na posljednje, kako se kao šum. Ovo kako mogu da pođe sa rukom, trebalo je da sam bio mlađi. Školu. Nije išlo. Već tako. A ti vas stavo? Ne bih, Živka, istina sekiracija.
Ne, šta to tebi, polako. A jedan rod gospodin, jedan. Ma ja ne znam, Živka, on kaže, ujka vasom izvorom. Pa razumete? Pa ja nisam, ja ga nikad video nisam. Nisam ni ja ne znam. Znaš li ti Rod po ženskoj liniji. Pa dobro, ako si ti, brate moj, po ženskoj liniji, pa čiji ti? Moja majka je umrla još prije 12 godina, ali još tada mi na samrti rekla, sine, ne ostavljam te samog na ovom svetu. Ako ti šta u životu za tebe obrati se, tetka Živki, ministarki, ona ti je rod. Pa dobro, jeli, a kako ti se zvala ta pokojna majka? Mara. Krsta. Ovo ne poznaje nikakvu Maru i Krstu na sve familije. Znači ti možda Krstaka, a? Da, puna dolazi otud, što se mi nismo ranije svezivali, Kalenići nego Marković. Marković. Pa sad još manje. No, to ne meni na stvari, ja znam da ste vi meni rodi, ja se toga ne odričem. Evo, ja bi prije ovdje poginuo, nego što bi se svoje familije odrekao. Pa je... Čovjek kaže, brate, patka! Blagodari na pitanju, tetka, bilo dobro. Bilo mi je što vas vidim tako sreću, tetka. Ste meni, tetka, tako sjajno držite. Ovo je Živka, ja mislim, ti nemaš mnogo vremena, pa da mi ga čekamo na stvar, jel? Mislim da ti svako kaže šta ima, jel, šta mu je na srcu, pa da vidimo, jel, šta se može učiniti, jel? Pa ako neće sada vam se učini, ja ne znam kad će. Pa jeste bogati, pa da moment. Hrista Todorović, požarski trgovac. I počasni konsul Nikaragve, jel? Da, tačno. Baš mi je bilo što ste mi upoznali. Baš mi je drago, da? A s tim imam čast, molim. Dozvoli da ti kažem ti. Baš mi je bilo. Risto, dakle to ste vi, Baš mi je drago što smo se upoznali i osobito mi je milo. A s tim imam čast, molim. Ja? Za mene pitaš ko sam, pa ja sam brat ujka vaša. Živkin ujak, da. A vi ste ujka vaša? Da, ja sam ujka vaša. Pa pogledam, ja sam mislila da ste mnogo stari. Pa nisam. Ako brate, Odista mi je divo da sam se upoznao. i meni je drago, dozvoli da te pogleda. Gledaj ga, molite kako ga trbušić ima lolja. Sad to. Prijatelja koji ima, napište mi me, da mene. Pa malo zategnite tu pravoampu. Sad te lepši. Baš mi je drago što smo se upoznali. A došao si, Došao si opišenjače jedan. A dopada ti se naša Dara, Dopada mi se. A potrebno mi da sebe veru sa višim drugom. Da, svakako. Što te više gledam, sve više verujem da ćeš ti njoj dopasti. Ja sam se toga najviše pojao, da li će se ti njoj dopasti, Sad kad sam ti vidio, jedna nikaragvanska. Moram biti da se ti ovako uopšte ženskama dopadaš, jel da? Šta kažeš? Nema to šta kažeš, da te vidi ga. Tipičan primjer zavodnika. Pa što ste se sakrili za tog cveća? Eto stoji da. Kako bi bilo A dopada ti se naši darovi, da? I tebi ništa ne smeta što je ona tuđa žena, Pa znate, ima tu da mi smeta. Kako, na primjer, kad kupim tuđu kuću. Da nije bila tuđa, posle bude moja. A to je da nije bila tuđa, Da. Kako bi rekao da ti tako filozofski umeš da posmatraš stvari. Kad je tako, onda ćemo celu stvar lako da izvedemo, znaš? Samo možda ti nisi trebao još da se pojaviš dok mi ne sredimo onu bucipatinu, znaš? Pa onog njenog muža, znaš? Daj nam to baš stvara probleme, znaš? Pa kako, da nije baš pa Živka rekla? Ne. Volite ga, ajde. Ti tamo?
nema saslušanje. Ama, kako saslušanje? Saslušao se ona onoma, ne na ovome svetu. Ako treba ko da ga sasluša, ja ću da ga saslušam. Šta ćeš samo govoriti? Šta ćeš da? Poslove, ujka vas. Vaso, lepo. Ujka Vaso. Ujka Vaso. A, pobogu čovječe! Pregladit ćete se, obučite se. Šta je toliko vas? Ej, patio se da Bog! Molim vas, slušaj, pisaru zapišite. I onaj još numer. Vaso, ti, Čedo! Čedo, Čedo. Njesti se svim na svetu da će još večeras biti otpisan za Ivan. Ivani, Bolje bi bilo da me prebacite u Nikaragu. Izgrdili ste za ono. Koje ono? Od tebe. Ju šta? Od mene. Ćeš da pročitam? Ajde, molim te, čitaj. Daj mi pogled jedno od onih minima. Ja sam prvi knjigam. Da ome napisaju, kad u ovoj državi nema vlasti. Ja sam danas kod upravnika Varovnika da ga molim da prestanu da pišu te novine. A on kaže, ne može po zakonu. Ama kakav je taj zakon u kome policija nema vlasti? Kakav je zakon? Evo pogledaj. To je valjda zbog toga. Tu ne piše o vama. To se dešava u Kini. Iskinio se on da Bog, onakav nikakav. Policija smatra da nema uvrede sad. Ama kako nema uvrede sad? Kako nema uvrede sad kad me naziva odrasnom babom? Vivo! Vidite, tu se vozi. Pogledajte, molim. Na ovoj zadnji dan, pogledajte ovo dan. Pogledajte šta tu piše. Nikako čudo što se ovo dešava u Kini. Ali je pravo čudo što se ovo dešava u najvišim klubovima naših društva. U dvorovi jednog naših mandarina. Šta je bilo govoriti? Uvažena mi je ostavka. A što je? Dajme Bog da umirate me uzde. Jebe. Zbog mene. Da. Bolje reći da nisi ni bio da niste, bolje to reći. Pa da bome da nisam kraj takve žene. A vi to više nismo vidjeli. Gospode, Bože, što me zgodi tako odupati, a da ti svakog peta pane na sveti. Ni pijaki. Jake. Ni lož. Ni
Dovoljno, kao princeza. Go trećom klasom, u klasi! A ti, prijatno? Znači, klasu sam. Ajde, idi. Odlazi i objavi familiju da niste više ministra kaži. Neka dana, Stojka i Nata kliknu od radosti. Bravo, predsjednik. A imamo sreći da je to kolekcija nekako se to ispravi.